slušaj, samo treba da se ponašaš kako sam se ja ponašao, preživi ručak i to je sve. E, pa mogu da probam, znaš šta? Pod A, stalno glasno govorim kao da vičem, pod B, koristim proste rečenice, pod B, kad god mogu ubacujem uzrečice, ono, kao, brate, jebote, brate, jel ti to mene ono kao zajebavaš jebote, a?